Danas je subota, 20. februar, napolju je 5 stepeni, ovog vikenda planirana je kampanja 36 sati, znači ceo vikend subota, ceo dan i nedelja do 6 popodne. Nalazim se na bečmenu, na poziciji 10, upravo sam digao šator, zabacio sam štapove, kako sam digao šator, tako je počela kiša da pada, tako da sam uspeo sve da sklonim na vreme. Pošto je februar, ne očekujem neku veliku akciju, ali barem par riba da se upeca. Bečmen generalno ne peca zimi baš tako dobro kao što ume leti na jesen, uopšte nije zimska voda. Taktika je jednostavna, nisam nešto preterivao sa spremanjem. Trenutno pecam na gumeni kukuruz dipovan u parfem, neki tutti frutti jagoda i naravno PVA. Nikako hranjenje, ništa. Zimi kada je temperatura vode tako od 4 do 8 stepeni ne treba ni hraniti, treba peciti samo na PVA i na neke mamce sa jakom aromom. Naravno sa aromom na bazi alkohola, zato što se alkoholne arome jedino šire u vodi kada je, temperatura vode ispod 8 stepeni. Znači iznad 8 stepeni koristite arome na uljanoj bazi jer jedino tada rade. Imam dan i po pred sobom, biće zanimljivo, nadam se da neće biti dosadno, pa da vidimo. Šta je najbitnije uraditi kad dođete na vodu? To je znači marki rolovo, spod štap sa upredenom strunom. Veoma je bitno gde pecamo, tražimo tvrdu podlogu. Tvrda podloga znači da se tuda riba kreće. To je kao i sa nama ljudima, kada se krećemo određenim putem, utaba se staza. Tako i sa ribom. Kako se kreće riba, svojim perajima rastera mulj i tu stvara tvrdu površinu, tvrdu podlogu. Sada ću da uzmem malo da izmarkiram mesto, ja sam već to radio zadnjih sat vremena. Koliko dobro ovo radite, to vam odlučuje rezultat kampanje, tako da je veoma bitno. Najbitnije je mesto gde pecate. Kao što sam rekao, potreban je spod štap, upredena struna obavezno i veliko teško olovo, markir olovo u ovom slučaju, može biti i neko drugo olovo. Najbitnija stavka je ovde upravo predana struna, ona prenosi vibraciju, sve što se dešava na dnu. Ovo sa najlonom ne možete raditi jer najlon je mekan i amortizuje udarce, nikad nećete znati da li ste zaista na tvrdoj podlozi ili na nekom mulju. Tako da, ajde da krenemo. Svaki put kad nađem tvrdu podlogu ja ću uklipovati štap, posle toga ćemo razmeravati udaljenost i tako klipovati štapove sa kojima pecam. Pa ajde da krenemo. Ono što je bitno, uvek se mora zabacivati sa istog mesta. Zapamtio sam ovo mesto po ovom belom kamenju ispod sebe. Idemo. Tako. Sačekamo sekund samo olovo da potone. Oborim štap i polako vučem štap u stranu i gledam vrh štapa, očekujem tu vibraciju, očekujem da mi upredena struna prenese vibraciju tla, da tačno znam na čemu se nalazim. Evo ga, tvrda podloga u samoj drugoj obali. To sam, kao što sam i uklipao štap pre nego što sam počeo da snimam. To je to. Možemo da vidimo kolika je ta zona na kojoj može da se peca. Evo, tvrdo je tvrdo. I kreće mulj polako. Znači možda nekih 2 metra širine je cela pozicija. To je to. Nastavljamo dalje. Sad, pošto ja poznajem ovo jezero, znam da se u ovoj mojoj obali nalazi slična tvrda podloga. I tu ume i lepo da se peca. Sada ću polako da dođem do nje.
usput gledam kakvo je dno dok ne dođem do ove obale. Naravno, uradit ću isto kad dođem do ove obale. Uklipovat ću štap. Tako da je taktika da jedan štap držim u drugoj obali, na onoj tvrdoj podlazi. Drugi štap ću držati u ovoj mojoj obali na drugoj tvrdoj podlazi, pa da vidimo šta će dati ribu. Treći štap će biti bačen na dve trećine. Tu znam da ume lepo da se peca, pa jedno ta tri mesta mora da propeca, nadam se. Ako nisam baksuz. Sad polako se približavam. Aha, evo ga nešto. Nije što. Sad smo na pravom mjestu. Ću da uklipujem štap. Da proverim dalje kolika je zona. Odlično. Ovo je baš tvrda podloga, čist, kao čist kamen. Mnogo tvrđe nego ona preko puta. Odlično. Sad ćemo da vidimo koliko je to udaljeno od nas. Ovo je neki 25 metara od mene, znači baš blizu. Odlična tvrda podloga. I boga mi, pojas je 3-4 metra širok. Tako ga je teško promašiti. Da zabacim, da proverim da li sam uklipovao na drugom mestu, kako treba. Slab zabače, pošto je blizu obale. Tako, 25 metara od mene. Da. Odlično. To je to. Odlično. Sad, pošto imamo na mašinici dva klipa, jedan klip je u drugoj obali na tvrdoj podlozi, a ovaj drugi klip je u mojoj obali 25 otprilike metara od mene. Sad ću da pobodem dva bang stika i da se razmotam, da tačno znam na kojoj udaljenosti pecam. Idemo. Idemo dalje. Dva bang stika. Položim spod štap na zemlju. Dužina štapa mi je jedna dužina štapa je wrap. Famozni wrap. Postavljamo bang stikove. Sada razmeravamo. Sad kada smo uklipovali štap, razmeravamo se na bang stikovima koje sam pobo, levo i desno vide se, na tačnu dužinu štapa 3,6, što je jedan vrap. Dužina između ova dva štapa predstavlja jedan vrap. Brojimo koliko smo dužini štapa imali do klipa i tako znamo na kojoj daljini pecam. Ajmo. Olovo stavljamo na jednu stranu ovog bang stika. Sada se razmotavamo i brojimo polako. 1, 2, 3, 4, 5, i 5,8. Evo ga. Ovde je prvi klip. Ono što trebamo uraditi, postaviti na zemlju neki marker da tačno znamo na kojoj daljini pecamo. Prvi klip je ovde blizu mene, to je nekih 5,8 vrapova. Daljina se izračunava tako što uzemo 3,6 dužinu između štapova puta naravno 5,8 i dobijemo dužinu na kojoj pecamo. Idemo dalje da vidimo na kojoj daljini drugi klip. Otklipujemo štap i nastavljamo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 16,3 bi ja rekao da je ovaj drugi klip. Postavljamo vrh štapa tu i postavljamo marker. Sada sklanjamo spod štap, razmeravamo ribolovne štapove i prezabacujemo da vidimo da li smo našli dobru poziciju. Kao što sam rekao, kada je ovako hladna voda, pecamo samo sa PVA, to malo začinimo sa određenim atraktorima, ovo je neki mainline sirup pineapple, neki ananas. Generalno zimi volim da koristim voćne arome. Također se koriste ovako parfemi u koje dipujemo gumene kukuruze. Ovaj parfem je na alkoholnoj bazi, ova aroma nisam siguran da je na alkoholnoj bazi, ali će da posluži ovaj put. Malo zalijem ove PVA kesice i ostavim da upije, pa da prezabacimo. Naravno, imam još nekoliko sličnih sirupa, različitih aroma, imam nešto i mesno, plum shellfish na primjer i M1, to ću isto probati, ali prvi zabačaj uradit ću sa ovim ananasom. Eto, još malo da zalijem, pa idemo dalje. Ovo treba ostaviti da upija, pelet upije ovaj ananas i očvrsne. Sa time dobijate veću težinu PVA i PVA bude tvrđe zapakovan zato što upije vlagu iz dipa i samim tim bolje leti kroz vazduh, bolje se zabacuje dalje i preciznije. Ovako to izgleda, tu su sirupi, tu je PVA, iza se dipuje gumeni kukuruz. Krenut ćemo ovako sa dve doze PVA plum shellfish i malo većom gomilicom ananasa, nek se upija to nekih 10 minuta taman dok pojedem doručak. Evo iza ovde se dipuje plum shellfish, a ovde tutti frutti jagoda. Pa da vidimo kako će to izgledati. Za sada ide baš sporo. Nijednu ribu nisam ni video na površini vode, ništa se ne dešava, samo nas je dvojica ribolovaca na celom jezeru, što je dobro. Vreme je ok, toplo za februar. Nadam se da će biti nekog ulova, za sada zaista sporo ide. Kao što sam rekao, sad idem na doručak, pa idemo dalje. Najzad neka akcija, imao sam prvi udarac. Desni štap je zažviždao, bukvalno sam legao posle sendviča, tako sam iskočio. Vukao sam par sekundi neku ribu, nešto sitno, ili velika babuška ili baš mali šaran. Biću optimista, bit će nečega, ponovit će se. Udario je gumeni kukuruz, to je u pitanju je voćni parfem, tutti frutti jagoda. Isto sam prezabacio samo sa ananasom, pa da vidimo da li će se ponoviti. Boga mi, hladno je. Supica se sprema. Imao sam još jedan udarac na ovaj desni štap koji peca u drugoj obali. Samo kratak udarac, tako da ajde, nešto se dešava. Inače, koliko je sati? Sada je 10 sati. Dva udarca od nekih 6.30 do 10. Ajde, za zimski period neću da se žalim. Imam još dan i po ispred sebe, pa da vidimo. Ajmo sad na supicu. Hladnim danima supica nas greje. Ugrejaću sa supicom, pa ću da prezabacim štapove. Dva ću štapa servirati preko puta u drugu obalu, jer sam do sada imao dva udarca tamo. Jedan će ili biti jagoda mala bojla od 10 mm, ili gumeni kukuruz plum shellfish, vidjet ćemo. Treći štap naravno ostavit ću ovde u obali. Tu stvarno očekujem nešto se desi. Nešto ćemo da realizujemo. Evo je i kiša. Samo mi je što falilo.
staći u toku dana, nadam se. Digao sam ruke od akcije dok sam gledao film za pištove srednji štap koji je bio u drugoj obali i upisao sam se. Jeste mali, minijaturan i mikro šaran, ali je šaran. Upisao sam se, idemo dalje, sad ću prezabacim i nadam se još nekoj akciji, naravno nekoj ozbiljnijoj ribi, bio bi red, ali makar nije nula. Evo, sada je 1.40, pre nekih pola sata imao sam onog malog šaranca. Ajde, nije loše za februar, idemo dalje. Sva tri štapa sam sad prezabacio u drugu obalu, jer tamo sam dobio do sada eto tri udarca. Tako da je to čista potvrda da tamo trebam da ostavim štapove i da ništa ne diram. Sad, pošto će to dva sata, sad ćemo malo ručak da uživamo. Pa da upecam još nešto. Malo tosta. Sad ćemo preko toga jaja, pa da vidimo kako će da ispadne. Počeli smo. Unutra su jaja. Sad ću to da okrenem. Pa da vidimo. Ne izgleda lepo, ali će da se pojede. Prijatno. Boga mi, sporo ide, polako izalazi sunce. Eto, da nemam onu jednu malu ribu, sad bi već bio u depri. Ali ajde, neću se nerviram, noć je predamnom. Nema vetra, sve je stalo, nije toliko ni hladno. Noćas će biti nekih 2 stepena, to je već hladno. Za noć razmišljam da prebacim sve na plum shellfish bojle, pa da vidimo. Da mogu makar lepo da spavam. To je to. Jeli ker? Gde je riba? Gde je riba? Jeli? Gde je riba? Što ne radi šaran, jeli? Ajde, jedan šaran na ker. Ajde. Ajde, koji će štap dode? Ajde! Ovako. 5.44. Već je mrkli mrak na polju. To je to. Prezabacio sam sve na plum shellfish. I PVA sa plum shellfish nekim dipom. Generalno, to je to vjerovatno do ujutru. Generalno, ne ide ništa. Riba ne radi, klasika za februar, imam tu jednog šarana za sada, za februar je i to dosta, nadam se će biti nekog buđenja, pa da vidimo. Ako ništa, makar ćemo kuvamo supe, čajeve, kafe. Malo pre sam bio na telefonu s Brkom i razmenili smo tužnu priču, nema ribe, ovo ono udariće nešto. Kako sam spustio telefon, ova riba je udarila. I boga mi, dobre, ajde izmerimo. Iskreno sam očekivao nulu na ovoj kampanji, ipak je februar. Ali, sad sam zadovoljen. Ajde ga izmerimo. Smiri se. Lep, dugačak divljak. Ajde. Opa. O, momak. 14 kg! Opa! 14 kg! Prelepo! Odlično! Aj ga pogledamo! A u bok te mazo, boga mi si ozbiljna riba! Ojojojojo! Miri se! Dačka je lepi! 14 kg! Jedva je stao u kadar, kako je dugačak! Prelepa riba! Na plum shellfish bojlu, odlična februarska riba. E, ovo je već pecanje, krenulo je sporo, najzad sam se ispravio.
Svaka čast. Blago meni, bravo ja. A? Super, kad nećete vi da kažete, ja ću. Odlična riba, 14 kg. Opa, boga mi, kad sam dizao meredov iz vode, osjetio sam svih 14 kg. Ajde da ga vratimo u vodu i da nastavimo dalje. Super. Oj, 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 oj. Da vratimo momka. Ajde, prelepi. Ćao. Opa. Hvala za druženje. Odlično. Pošto sam pobedio, mogu da se častim sa keksom. E, to je sad već kampanja. 14 kg šaran, prelep divljak. Ovo je izvadilo kampanju. Ja uživam u keksu, a mi se vidimo posle. Dobro jutro. Sada je 7:24. Solidno sam spavao, budio se jedno 3-4 puta, hladno je. Uzeo sam od brke bocu koja ne greje, ne može ni jaje na oko da isprži. Pa sam se malo zaledio. Cijela noć prošla je bez ribe. Imao sam jedan dobar udarac, kad sam izašao iz šatora već je bilo kasno. Riba je pobegla. Ali okej, za februar ja sam zadovoljen. Imam danas još ceo dan do 6 popodne. Tako da ima još vremena, ima još neke šanse. Ajde da popijemo kafu pa da nastavimo. Kafa se kuva, pa da počnem sa novim danom. Prezabacio sam sva tri štapa u drugu obalu na gumeni kukuruz i na parfem ovaj put. Cijelu noć je stajala bojla, onu veliku ribu sam dobio na bojlu, što je lepo. Mraz sve je zaleđeno napolje, jedva sam odledio meredov koji se zalepio za platformu bio. Ono što je zanimljivo, pecam u drugoj obali isto kao leti, nema nikakve razlike. Pecam na 16,2 vrapa, to je nekih 58,3 metra. Dve ribe sam dobio u toj obali, imao sam jedno 3-4 udarca u toj obali, tako da nema greške, tu je riba. Pecao sam i također na 2/3 i u mojoj obali, tu nisam imao ni bipa. Znači, riba nije ni u najdubljem delu jezera, ni u najplićem, nego u delu jezera gde se peca i leti. Fascinantno, ali iskreno uvek je tako. Tako sam pecao i prošle godine. Na drugom jednom jezeru gde se peca cele godine u Trsci, pecao sam ga u sred februara na -4 u Trsci, u drugoj obali. Tako da, da li ima pravila ili ne, ne znam šta da kažem, ali to je to. Ajde da popijem kafu. Slabo ide, boga mi, ništa se ne dešava. Sada je 10:57, ni bip nisam imao. Pecao sam do malo pre na gumeni kukuruz, na parfem, neki tutti frutti, jagoda, ništa. Sad sam prebacio na parfem plum shellfish i plum shellfish pelet dipovan, tako da ništa. Dolaze gosti, dolazi brka sa gospođom i malim, pa eto malo da se družimo i da pojedemo nešto. I ako ne bude ničega dalje, idemo kući. To je to. Dugo nema udarca, da bacamo sonar da vidimo šta se dešava.
Zanimljivo. Nema ničeg ni na sonaru. Ono što sam video je da pecam na dubini od 2 metra. Tačno na prelazu od druge obale sa tipa 1.5, 1.7, 1.8, pada na 2 metra, tu ga pecam. Tu sam i dobio one dve ribe. Najveća dubina ovde na mojoj poziciji je 2.3 metra, tako da to je to otprilike. Ajde da vidimo da li će makar neka riba da se prevari do kraja dana. Evo su i gosti. Dobar dan. Ćao. Evo lepi. Ne vidimo te od sunca, gde je sunce? Evo ga. I kakvi si. Sada si smrzao. Ko je ovaj brkati čika, je li? Strašno. Znam šta je na ovaj gledalcu. Pozdravih ti, gospod. Ja sam Pozdrav. Verni fan. Samo da vam kažem jednu stvar. Ne znamo kako stavam peca, ali kafu kuva... Izuzetno. Nisam skoro gledala klipove, ne znam. U stvari nije bila sezona. Jedino kafa valja u mom klipu je. E, to. Bravo. Bravo, Stojane, nemaš pojma da pečeš. Šta ti ta kafa zajeba? Ispis, idemo. Idemo, samo jako. Pa jedno 10 minuta je trzo, a? Stoji jada, ne možeš povući olovo od 106 grama. Da li se nešto snima, ne znam, ja ne vidim ništa. Ajde, sad je bolje. Sad ćemo da imamo da li je šarance od pola kila ili velika baba. Ma ide desno, može i šarance. Ko šizi, gledaj ga. Hop! Aaaa, baba velika. Brate. Velika baba. Jo, baba bi kuka bojile. Zato je otpala uhvatila za boju, ne možda pljune. Zaglavila se ustima. Malo sam je silio na kraju i spade. To je to. To je to od peca. Suza mi je kanula koliko možda.